Igraj. Tako je. Ajmo Max. pratiti. Ajde. I ovi. Ajmo pratiti, moram kući. お前はもう死んでいる。何？ Ajde da idemo da snimamo vlog sa Nixom. Avion Aleksa! Nekaj, ajde. Avion! Ajde. Ej, tata, ne psuj mi ljude. Tata! Ja sam vloger. A gdje je Lazar? Ne bežimo, ne bežimo. A sad smo svi. A gdje je Lazar? Evo. Ajmo pratiti. Nije, bilo je prazno. Ajmo prvo pratiti. Alo be cigane, što snimaš? Alo be cigane, što snimaš? Ja sam vloger. Cigano je, da. Cigano je, da. Idi sad tamo ono drvo i jebi. Ubi ga. Komarici su bezvredni. Kako da preskočimo ovo? Šta ste kad ti kako Sad tu, ajde do. Ajde mu previše debela i ne može da dohvati ovo. Ajde preskoči. Ajde preskoči. Ajde. Ona pukne ograda. Ne može. Preskoči ovo. Ja ću snimam ovo scenariju. Ajde preskoči. Ajde brate. Ima kamere, ne Ajde. Jovane, kaži nešto. Brate, ajde idi. Ništa. Čekaj! To ti toliko treba. Ovo je njen sugar daddy. Stiže, mislim. Vidio sam. Moj lepljivi prst. Ovo lepljivi to su sada. Pa ništa mi nisi bacio. U njega brca. Gdje? Tamo. Gdje? A on ne može se... Gdje? Hoću snimam vlog s Nixom. Treba se javim Nixi u doma. Ajde pratimo Bekića. Tipsko. Sve što sam biš. Da mogu mi bati se protokola. Jovane, aj se zajedno javimo Nixi u doma da snimamo vlog s njim. Ti nisam njega. Što ideš kući brate, ajde da se... Ajme. What you say? Čekaj, treba ih snimati. Cause you did what you say. That it's all for the best. Ovo će košta bar 5 evra.